U okviru akcije se gradimo kulturni centar Sakura Bana u nedelju 16. novembra u Wait & Stay klubu Simina 10A održat će se mini festival po uzoru na one koje viđamo po anime serijama, mangama, J-dramama, ali i po raznim blogovima koji govore o životu u Japanu. U svega par sati koliko će trajati ovaj mini festival imat ćete prilike da na jednom mestu vidite hostove i maid cafe, da učestvujete u nagradnim igrama, obradujete sebe po nekom origami figuricom ili portretom u manga ili chibi stilu, moći ćete da saznate šta vas očekuje u budućnosti i da li ćete izvući neku od vrednih nagrada na lutriji koju organizuje Sakura Ban, a bit će još i po koje iznenađenje. Sve aktivnosti su osmišljene i isplanirane od strane naših timova, razreda, a sav prikupljeni prihod ide za izgradnju kulturnog centra Sakura Ban. Dođite u nedelju 16. novembra u klub Wait & Stay da se družimo i pomognemo našoj voljenoj organizaciji. Vidimo se na festivalu!